A što ja volim, nastavi ona, što ja volim da se kupljem, da se plačem i isplakujem, da se zalivam, vjerovat nemaš. E, zajebavaš. Ne, no, baš volim. Voliš da se kuplješ, ma ne sprdaj se. Ma ne sprdam se, no, baš volim. Da ne voliš možda i zube da pereš. Volim, veli, a ustanem njih prvo operem. Koga zdravo bila? Zube. Zube! E, svako jutro, svako. Pa drži li te ko? Ne veli niko. A mene su rekli da si ti zdrava žena, da si normalno i moralno čeljade. A kad se vi ođe kupljete, pita ona. Kako kad? Djecu kad uvatimo, eto kad. Pa ne pitam to, no kojim danom? Šta kojim danom? Pa pitam kojim danom se kupljete, je li određeno subotom ili možda neđeljom? Pa kako kojim danom, šta subotom i neđeljom, ništa te ne razumijem. Kupljemo se za krupnije svece i pred novu godinu, eto kad. A ja volim, veli, da se okupljem jednom u neđelju. Lažeš, ma ne lažem. E to otpiši. Što si se plakala, plakala si se, ođe jednom nedjeljno nećeš. Odviću ja tebe tih navika, ovo je poštena kuća.